pozdrav svima ljudi, moje ime je Daniel, dobrošli u moj novi klip. Danas je tu Jadran Paunović sa kanala Jadran Paunović. Šta to za mene? To je opet moja sestra, znači ona je uvek tu. Ona uvek. Danas radimo jednu slatka trakica challenge se zove, ili kiselkasto slatka, tako. Ovdje vidite ove trakice. Nije sponsor. Sigurno, ma, nije sponsor. Ovo fascini nešto. Vidite, to je ovo. Danas ćemo to da jedemo. Challenge je takav da, evo ovdje imamo te trakice. Evo ga, nice. Da li se vidi slika? Ali sve su onako pocepkane pupusu. I sada ćemo te trakice da jedemo. I jedemo i koja nam se svidi, kažemo ovako i kažemo like. Koja nam se ne sviđa, dislike. Koja boja dobije najviše lajkova, probat ćemo za 5 sekundi sve te boje da pojedemo zajedno. A moram zajedno. Da kažem, stavite like, a ne dislike. No, da, stavite obave i subscribeujte se na kanal, shareujte, komentarišite. I na moj kanal, Jadran Paunović. I da, jedan ogroman shoutout jako on. I zapratite me na Instagramu, malo nije na 10. Ne, zapratite mene, kim dvije. Možda ćemo izbaciti posle neku sliku sa Jadran Paunović. Ovdje mi ovu još nismo razvrstali da bi vam pokazali kako izgleda i to. Vidite, ovdje se ovo odvoja. O, nije, Dena. To nice. Vidite, odvajamo sada plavi ukus. Majka, ti obožavam plavu. Eto vam, plavi ukus. Stavimo, sad su ostale ova tri ukusa. Evo, vidite, tu. Žuti, crveni, to se tu gore cepka. I skidate ukus. Šećer. Ali će ovdje biti ukusno. Nice. Moramo ovo uvek da radimo, vrat. Hoće. Radit ćemo još takvi challenge. E, vidite, ostale su ove dve boje. I lajkujte video ako vam se sviđio. I ako volite ove trakice. Ako volite ovo, lajkujte video. Ako ne volite, nemojte da dislajkujete. I ljudi, nemojte nikakav komentar da stavite ružan. Čutite. I ljudi, radit ćemo još ovakvih challenge-a, kao što, na primjer, Whisper challenge ili tako neki. Izvinite, ljudi, možda se ne vide trakica. Evo ga, nas. Stani sad. Drži da ne baci ovo. Kepa. Baci ovo. Nemoj da se glupiraš. Povredio nogu, Ramon. Evo, tu imamo sveže trakice. Ne, ja. Svi uzmete jednu zelenu boju. Zelena. Ne mogu da naći. Njam. Oplava, ne vrti mi se. Ste uzeli svi zelenu? Evo ga, kamen. Yes. Opa, tamo. Yes. Stanite. Svi uzmite zelenu i pojedite celu. Znači, celu. Ljudi, jedemo. Ovo je baš lepo. No, njam. Najljepši ukus nisam probao. Mislim da je odlično. Like. A vi što mislite? Like. Od 1 do 10 ocena. 10. Ne, milion. Ne može. Kod mene jaka devetka. Meni 9,9. A meni 10 plus. Neću da se glupi, nam desetka. I koji mene? Koji idemo sad? Žuta. Idemo plavu. Blue. Okej. Blue. Ostale su žute i crvene, kao što možete vidjeti. Njami, jedemo. A plave smo uzeli. Sad jedemo plave. Možda vam liči na crveno. Ajmo, 3, 4. E, čekaj. Znači plavo. Plavo ima malo žuta. Kod mene nema ništa. Nema. Super. Sranje. Kaj progutaš onda. Ja se ne vidim uopće. Super, znači najbolje ukus nisam probao. Jedemo sljedeća crvena. Napišite u komentarima ako mislite da su ukus isti. Lajkajte ovaj klip i moj. I ovo je stvarno. Ne prekidaj video, Anđela. Ej, Anđela, ovo je moja sestra. Aj, izvinjavam se. Pogucajte.
Njami, njami! U brzo butaš, brate. Ja. A, pre mene počeli da žvačite. Ja sam baba, imam protezu. Nema. Šajim se. Ne kopiram Janka, šajim se. Šajim se, bre, ajde, šta ti? Ljudi, plav mi je jezik. A meni je... Pa ko je Janko? Janko, gdje si sada Janko, mali privaran? Dobro, nećemo kopirati. Čekamo, ajde, deki. Ajde! Tri dana ti treba babu jedna. Uzivamo crvene. To! Ja mislim da je crvena definitivno najljepša. Ali mislim da je plava. Zove me tata. Zove ga tata. Oh, nice. Samo sekund. Ne, mama. Ne možda stopiramo. Hvala. E, ajde pa se čujemo mi kući, ko druga sam. Pa da, ajde onda, čao. Zove ga mama. Ajde bre, Jadrne, mama te zove. Izmijam se. Crvena boja. Aj, čekaj, crvena... nisam ni probao, ajde. Ja mislim da nismo ni mi. Mislim da je verovatno najlepša. Ajde, tri, da ti sad. Ali je plava. Za sad najlepša. Mm. Ja sam umrla koliko je dobro. Ne sviđa mi se baš. Sedmica. Sedam minus. Lagana šestica. Sedam minus. Sedam plus. Zbog šećera. Lagana šestica. Idemo žutu boju, ljudi. Ajmo, počinjemo tri, četiri sad. Žuto. E, like smo zaboravili. Za crveno. Ne dislike. Ovako. Ako ti je srednji. Ok. Žuta. Znate, imamo još jednu boju. Ozmijem. Znate koja je to? Boja šećera. Yeah. Što je ocenjaš, Dene? Stavite. Ja ocenjujem pa neka 6 plus, brate. Staj. Mislim onako, ne. Osmica. Jeste. Kod mene 8 plus. 8 plus, uzite da. Uzite malo šećera. Stvari 6 plus. Ljudi, uzeli smo ovaj kiseli šećer. Stanite. Dela, sad ćemo da dobrati. Ljudi, to bi bilo to. Šta mislite da je najbolje? Najbolje. Mislim da je plava. Plava mislim plava, brate. Plava. Plava, plava. Znači, jedan veliki lajk za plavu. Plava je pobedila. Idemo! Ljudi, ako vam se svidio video, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal. Obavezno Jadran Paunović. Zapratite mene na Instagramu KingDancerTheMaster2626. Dejanu Malanina10. I to bi bilo to. Pozdrav, ljudi moji.